Ja sam čula da vam treba nova kuća. Bilo bi lepo. Da. Ja donosim dobre vesti. Dobit ćete novu kuću. Domaće, pa se bi topla još kuća. 100 kila ću da imam. 100 kila ću da imam. Mnogo mi je lepa. Baš je lepa kućica, stvarno. Vaša nova. I sad novi život. I kućica i kuća. S Tamarom u akciji. Petkom u 21. Na prvom programu.